Pre svega, dobar dan i dobro jutro našem gostu. Danas je to Timothy John Byford. Dobar dan. Moram da kažem da sam mnogo srećna što ste došli, jer vi ste jedan od glavnih krivaca za moje intenzivno gledanje televizije u mladim dečijim danima, Neven i sve one ostale emisije što ste radili. A razlog da vas pozovem, u stvari ne razlog, nego povod je Radost Evrope, koja danas ima svoj finalni projekat u Beogradskoj areni prvi put ove godine i učestvovali ste i vi u pripremi i realizaciji Radosti Evrope nekim projektima, nekim... Pa jesam, ja radim za Dečji kulturni centar i onda sam, naravno, učestvovali i u tome. A pravi razlog je u stvari želja da se i vi upišete u ovaj moj i naš leksikon, u jednu knjižicu, jednu pričicu koja ide svake nedelje od 9 do 10, gde pričamo sa ljudima koji zaista imaju šta da kažu, koji su uradili, krenuli i napravili mnogo toga u svome životu. I evo sad smemo da kažemo, možemo neke od njih da prozovemo kao odgovorne za ovakav ili onakav izbor i životnog poziva i načina i opredeljenja. Onda da krenemo od toga, što je ono što je vas opredelilo da se okrenete televiziji i dečijim emisijama? Kako ste vi to odlučili i izabrali? Pa za televiziju bile slučajne, u sve je bilo slučajno u stvari. Mislim, za televiziju ja sam počeo u pozorište da radim. Ja sam bio, volio sam da radim u pozorište i završio jedan posao u pozorište i ja sam radio kao privremeno u BBC-u 3 mjeseca, samo mislim dok čekam drugi posao, jer neki oni su uzeli preko leta dodatne ljudi koji su radili u pozorište da radi na televiziji na ugovor od 15, odnosno od 3 mjeseca. I ja sam to uzio samo da ne bi bio nezaposlen, ali onda ja vidim da televizija je jako interesantna. Mm-hmm. Ja rešim da ostanem tamo i ostao sam i produžio sam ugovor i onda sam se zaposlio u BBC. A čekajte, to onda znači da vi nemate ono klasično televizijsko obrazovanje, nego ste išli nekim drugim putem? Ne, ja sam u stvari uopšte nisam išao na nikakvu fakultet, išao sam u takozvani drama school, to je college, gdje nema nikakvu diploma, tamo ima kurs. Ja sam išao na kurs za inspicijenti. Bilo je 3-godišnji kurs za glumce i 2 godine za inspicijenti. Ja sam tako se obukao kao inspicijent i počeo sam da radim u Royal Shakespeare Company. Oni su imali jednu sezonu u Londonu. A sad malo prelazim na drugu stranu, ali sad kad se vratimo nazad i setim onih vaših dečjih emisija, one su za ono vreme, barem kod nas, bile nešto potpuno novo, što smo svi gledali širom otvorenih očiju, ali posmatrajući današnje dečje emisije, vaše su bile modernije nego ove sada. Ne znam što znači moderno, mislim, moje emisije nisu bile, u jednom smislu su bile moderne, ali mislim, dobar Neven, to su sve desilo u 19. veku, takvi su bili objekti, kostime, to je sve, to je bilo časopis što je napisan krajem 19. veka, znači, u jednom smislu, i nisu bile moderne, mislim, to su bile, ja sam napravio resti način tehnički, kao što su filmovi su napravljeni 30-40 godine, bez ikakve neke efekte, čak i ni pretapanje nije bilo. I kad Neven je bio na festivalu u Minhenu, 74. godine, to su bile puno dečje emisije koje su imale taj, u to vreme, savremene kao elektronske efekte. I kao vrlo moderne. Evo Neven, crno-belo, i stvarno izgleda kao da je napravljen, mislim, tehnički, može da bude napravljen 30, ne kao ovaj crno-belo film iz 30-40 godina. Ali ono što mislim da bi dobro, to je bio malo moderni pristup. Eto. Ali i to nije bilo skroz moderno. Recimo, Kubrick i služavka, to je baziran na engleski musical. To je početak, krajem 19. veka, početak 20. veka. Bio nemi film, to je početak 20. veka. Znači, u stvari, ni pristup nije bilo toliko modern. Ja sam samo pomislila na neke sadašnje televizijske dečije emisije koje sam gledala, koje imaju samo te efekte elektronske, a u stvari sam pristup i sadržaj nemaju
ništa novo. Ovo za mene uopšte ove, i film, ove, dobro, ima neki dobri filmovi, neki dobri drama, ali sve ide na one efekti. Mislim, za mene recimo najnoviji James Bond, ove, za mene, svi kažu, to su najbolje, ali za mene oni su uglavnom... copy-paste nešto. Da, neki, neki, neki fantastični efekti, mislim, to je neki ove, sa ovim kaskaderima i tako dalje. To meni nije ono, ove stare, dobro stare James Bond iz 60. godine, to je za mene ove mnogo, mnogo bolje. Znači, to su stvari, za mene problem kad koristiš savremeni efekti. Taj savremeni efekti su savremeni sada, ali za 5 godina su stari. Da. Ja sam koristio, to je kao jedno staro, ove, mislim, engleski sako. Ove, ima neki sako koji je već isti sako napravljen, ove, Harris Tweed, već od 19. veka. I to je skoro isti stil. A ako to nosite, to je sasvim modern, ali bit će sasvim dobro u stilu, ove, kroz 20 godine, bili u stilu pre, pre 50 godina, da. Pre 20 godina. I tako, mislim, u jednom smislu, Neven je tako. Neven će uvek moći da se gleda u 21. 22. veku, dok neke emisije pravljam sad će biti užasno starom. Ali ono što je meni interesantno, što je bilo moje pitanje, Neven je recimo, tu se zna izvor, Poletarac, i sve neke druge emisije koje ste radili, uopšte ono što ste radili u životu, čini mi se da postoji neki vrlo čudan i neobičajen način kombinovanja stvari u onome što vi radite. Kako vi to radite? Kako vi to spojite praktično? Pa ne, mislim, ja sad radim ove, kako mi je dođe u glavu, mislim. Ja imam sreće da nisam uopšte studirao ništa. Mislim, trenirao sam, mislim, bio sam obučen kao inspicijent, ali nemam, ove, mislim, nisam imao profesore režije koji će mi kao učili kako da režiram. Ja sam učio da režiram radeći sa dobrim rediteljima kao asistent i gledam kako oni funkcionišu, mislim, neki stvari mi se sviđa, neki mi se ne sviđa, ja imam neke svoje ideje, tako dalje, ali znači ja sam razvojao svoje lično, ove, i to nema neki metod. Mislim, neko mi je pitao, šta je tajna ove, vaše ove, dečjih emisija? Kažem da, prvo sam rekao, ako vam kažem, neće biti tajna. Ali nema tajna. To je, ja radim šta mi dođe u glavu, mislim. To, da li svom radu ste koristili pomoć deci? Pomoć deci, ove, jeste, u stvari, ove, Poletarac, moje deca su jako mi inspirisan za Poletarac, recimo. Oni su onda imali, kad sam pisao scenarij za Poletarac, oni su imali 5-6 godine. I oni su volili da gledaju televizije, ja gledam što oni vole. I naravno oni su volili ove crtene filmove i volili su reklame. Zašto? Zato što slika se stalno menja. Znači, želio sam Poletarac da budi za predškolsko djece, za njihovo godište. I onda napravim u jednom emisiji, od, ja sam nabrojao, pošto sam sam montirao, ja sam nabrojao, bili su preko 300 rezova za 30 minuta. Mislim, ove, neki no. kade, neki su vrlo kratki, neki 6-8 frame. Ali stalno ove, se slika menio. Zato što deca dosta brzo gubi koncentraciju. Znači, ako slika se brzo menije, deca sedi... Prate i neće da skloni. Pošto oni znaju da nešto novo da dolazi, neće da propusti. Znači, ovo jeste. Kad sam počeo, vi ste pitali kako sam počeo da radim za deca uopšte. To je bilo pre 42 godine, sam radio u BBC-u i želio sam da se bavim režijom. Ja sam počeo da, mislim, radio sam sa dobrim rediteljima, razne emisije, ove igrane emisije. I onda ja konkurišem za, ja volio sam dokumentarne ove filmove i želio sam da režiram dokumentarne filmove. I ove, konkurišem za dokumentarnu redakciju. I bili su sa dečju redakciju. I onda, ja nisam dobio ove postave dokumentarne, ali je ponuđen u dečju. Nisam baš želeo, ja sam želeo dokumentarne, ajde da radim neko vreme u dečju redakciju i onda možda da pređem. I počnem da radim ove, jedna poznata emisija se zove Plavi Peta, Blue Pita.
I onda ja vidim da strašno volim da radim dečje emisije. I onda izgubim popuno želje da bilo gde druga radim. I evo, to je bio 66. godine i do dan danas radim sa decom neistalno na televiziji. Sad imam veliko sreće da radim u Dečjem kulturnom centru i pravim programe i radim. Sad imam grupe dece za engleski jezik. I nastavim da radim sa decom. Sa decom. To sam čula za te grupe što radite, da vi njima zapravo pružate priliku da oni nauče stvaran engleski jezik, znači onaj koji se koristi svakodnevno u nekom najobičnijem životu. Ovo je grupa koju imam sad u Dečjem kulturnom centru, nije klasičan kurs, to je za deca koja već imaju neko znanje engleske i to je mogućnost da oni to koristi i vežbi. Znači uglavnom da je kroz igra, neke igre, reči, igra, neke pisanje, neke igre, ali point je da jedan sat mi provedemo zajedno i pričamo samo engleski, znači oni imaju priliku da vežbaju svoje engleski. I ne samo da uči gramatiku, što kao u školi. Što je u školi previše naporno. Vi ste rodom Englez, proveli ste, pa sigurno sad već veći deo života u Srbiji, u Beogradu. Interesantni su ti, ono što kažu, putevi koji čoveka vode na jednu ili na drugu stranu, ali vaša familija je ostala, vaša, kako se kaže, primarna porodica je ostala u Engleskoj, da. Vi ste došli ovamo i sad kad se osvrnete ovako ili onako, ne mogu da pitam ni šta je bolje, ni šta je gore, to je relativan pojam, ali koja su neka ključna mesta koje primećujete kao razlike između dece u Beogradu i dece u Engleskoj? No, što se tiče dece, ne bih rekao da... Nema razlike. Ne, ja mislim da nema. Za mene, ima mnogi ljudi koji se ne slažu sa mnom, ali za mene deca su rođena kao čista ljudska biće. I u stvari, nažalost, mi ih polako kvaremo. Mi ih učimo neko kako da se snađe u društvo i polako ubijamo sve njihove zbog toga ja sam jako volio kad sam počeo da radim sa decom, mislim što se tiče časovi engleske, ja sam radio sa predškolskom decom i to meni je bilo veliko otkriće. Ja radim sa decom od 4 do 6 godina koji nisu toliko iskvarani i ja sam toliko učio o deci, o životu, o ljudskom bićima od njih, a mislim da sam mnogo više učio od njih nego oni od mene i to zbog toga uvijek mislim volim da radim sa decom, zato što ja stvarno od njih učim mislim o životu. A šta je ono što biste vi možda mogli onoj deci koja su već stigla da se pokvare, znači svima nama starijima, da prenesete od toga što ste naučili od male dece? Ja ne znam da li mogu, ne mogu ništa da prenesem, mislim, jedan način da prenesem deci je da budem kao njih, ja volim, mislim, kad sam sa decom, ja osjećam jednako sa njima, mislim, ja osjećam isto, ja nisam izgubio svoje detinjstvo, mislim, ja sam svestan da ja, ko sad imam 67 godina, imam u sebi Timothy Byford koji ima 5 godina, Timothy Byford koji ima 10 godina, koji ima 12 godina. I kako znači, ih pomirite sve? To sve još uvijek u meni. Nisam to izgubio zbog toga što sam odrastao. Znači, ja sam jedan kolekcija svih Timothy Byford koji su bili u toku posljednjih 67 godina i kad sam sa decom od 11 godina, ja se sećam i osjećam kad imam 11 godina. A kako ih pomirite? Kako zapravo pronađete onda u sebi prostor za jednog odraslog čovjeka koji mora da se nosi sa svim onim što donosi zrelo doba, što donosi roditeljstvo, što donosi posao, znači sve ono što dolazi i čim čovjek mora da se sretne kad odraste. Kako sve to spajate i u sebi i u okolini? Zbog toga što, kažem, za 42 godine radim za decu i sa decom. Znači ja sam sačuvao svoje to je interesantno da recimo dosta radim, ima neke dece koji su došli kod mene kad su bili u osnovnoj školi i sad su u srednjoj školi, čak i studenti. I neki od njih su rekli da
vole da razgovara sa mnom, mislim neke, mislim neke ozbiljne stvari, ali zato što oni mogu sa mnom da priča neke stvari što ne mogu sa njihovim vršnjacima, zato što oni više vole da znam nešto da nije tako ozbiljno. Ja kažem, znate šta, ja iste situacije kod mene, ja sa tobom mogu da razgovaram neke stvari što ja ne mogu da razgovaram sa svojim vršnjacima, pošto njima je dosadno. Znači, ja jako, mnogo dugujem deci. Imate svojih troje? Da. To su da. Sada već od... To su već, evo, najstarije, ima 44 godina. To je iz prvog braka u Engleskoj. On je inspektor u Metropolitan policije. Znači, jako ozbiljan posao. Da, jako ozbiljan posao, jako uspešno. I onda dva sina koji su rodili ovde, Andreja i Jovan, oni su akademci u Engleskoj, na fakultetima, odnosno na univerzitetima, Andy u Oxfordu, i Jovan, ruski literatura i akademika, i Jovan, socijalni psiholog na otvorenom univerzitetu u Engleskoj. Da li ste i koliko ste uticali na njihov izbor zanimanja? Pošto... Ne, nikako, ne. Mislim, oni su popuno slobodno birali. Oni su imali sreće da oni su odišli u Englesko početkom 90. godine. Andy u stvari dve godine studirao medicinu ovde. I onda oni rešili ide u Englesku, on nije volio mnogo da studira medicinu. I oni su morali tamo da sad čeka da bi mogli da upiše. I da dobije, oni su mogli ovo da upiše, ali da dobije stipendiju, oni morali da živi u Englesku 3 godine. I imali su vremena da dobro razmišlja. I Andy za jezike, oni francuski i ruski. Studira i onda kasnije za magistarski rad i doktorat išli na ruski. I Jovan je opravljala za psihologiju i onda dalje za postdiplomski socijalni psiholog. Hteli ili ne, ali ja nekako mogu opet da vas stavim u neku kategoriju, ono što se kaže, kao i svi ostali ljudi u ovoj zemlji, i vaša deca su 90. godina negde otišla, kao i većina, vi ste ostali ovde. I čini mi se da sam negde pročitala da je... U stvari, ja sam otišao u Englesku 92. godine, čak i Andy i ja smo zajedno putovali. Ja to vam leto pre sankcije. Poslednji let. Interesantno da ja sam otišao da radim u jednoj međunarodnoj školi u Engleskoj, eksperimentalno, ali jedan popuno drugačiji tip škole, međunarodna škola, što je jedan indijski filosofije otvorio 69. godine. Ali interesantno da ja sam sve to odlučio i govorio 90. godine, pre nego što bilo šta. Se desilo. Mislim, čak i kad je bilo najbolje situacije ovdje, je bilo zbrojni Anti Markovića, honorari su bile najveće, svi smo bili pozitivni i sve gledali, sad imamo lepši budućnost i onda vi znamo 91. što se desilo, ali ja sam već 90. sam dogovorio za to, znači nisam pobegao zbog situacije, ali u stvari jako dobro došlo, zato što ja sam bio u Hampshire-u, 100 milija od Londona skoro, i oni su bili u Londonu, ali ipak sam bio tamo u Engleskoj, mislim, ja sam ih video. Moje pitanje je bilo, u stvari, vi ste se ipak vratili. I negde sam pročitala kad ste dobili državljanstvo Srbije, ni pravo glasa, da ste rekli da ste... Da, posle 34 godine. Da se konačno... Koliko se osjećate žiteljem ovde posle 34 godine? Pravo da vam kažem da nemate malo taj engleski akcenat, ja bih pre rekla da ste ovdašnji nego da ste neko ko je došao... Znači šta, ja sam kad sam bio ovde nekoliko godina, mislim 3-4 godina, ja dobro sam, znači, volio sam da budem ovde, ali ipak nisam osjećao da sam odavde, naravno. Ali
kad sam išao u Englesko, ja isto sam osjećao da uopšte više ne pripadam tamo. I onda neko kratko vreme ja osjećam, ja sam bez ove države, mislim, ja ne pripadam nigde. I to za vrlo kratko vreme mi se malo plašio. I onda sam osjećao jedna ogromna sloboda. Da ja u stvari ne pripadam državi. Ja sam slobodan čovek. I još uvijek se tako osjećam. Mislim, meni je prirodno, ako živim ovdje 37 godina, da imam državljanstvo. Mislim, Srbin koji ide u Englesku ne mora toliko da čeka da bi dobio englesko državljanstvo. Da prirodno je naravno mnogo bolje da imam ličnu kartu, da ne moram kao pasoš, pa onda tretiram kao stranac. Ali ne osjećam mislim, ja još uvijek osjećam popuno slobodan i da ne baš pripadim jedna. I mislim, recimo, interesantno, kad je pitanje futbol, recimo, ja sam uvek, od samog početka, ja sam navio u to vreme za Jugoslaviju, ako Jugoslavija engleska igra, ja sam navio za Jugoslaviju. I sad, recimo, Britanac igra sa Djokovic, mislim, kad Andy Murray iz Djokovic, ja sam naravno sa Djokovic navio. Pozdravljamo, naravno. Pošto se bavite jednim zaista kreativnim poslom i na takav način, zanima me, da li vi imate neko slobodno vreme? Jer mislim da su to poslovi koji se rade praktično stalno, ceo dan, mislite, onome što... Ja mislim da ja sam ceo život imao slobodno vreme. Mislim da, mislim, ovaj reč rad, to je rad, moram da radim, imam radno mesto. Ja, hvala Bogu, od kad sam bio u ovoj zemlji, nisam imao radno mesto, mislim. Ja sam bio slobodan umetnik. I to je velika stvar. Ali ja sam uvijek radio ono što volim. Ono što sam želio, ja imam sam srećen, ljudi su mi platili za to. Ja mislim da nikad nisam radio nešto što ne volim da radim. Ja sam sebi razmazio, mislim. Kao slobodan umetnik, ja sam mogao da biram, ja ću ovo da radim, neću ovo da radim. I tako, znači, skoro da ja stalno radim, ali osjećam popuno slobodu. Potpuno slobodu. Kako smo krenuli, ja sam mog gosta Malčice primorala da priča, čovjek stalno, ne možete da se odmorite, jedno smo morali malo da stanemo. Ali ima toliko stvari koje bih voljela da znam i stvari koje bih voljela da vidi, tako da kažem, kažete, preporučite našim slušalcima, pogotovo onim mlađima koji su danas bar vrlo često na udaru. Da su neodgovorni, da neće da rade, da spavaju dugo, da izlaze kasno. Kad se vratite u svoje vreme tih godina i kad posmatrate ove mlade ljude, jel su i vama tako govorili kad ste bili mladi? Da je bilo bolje kad su oni bili mladi? Ne. Po meni je sve pitanje primjera. Mislim, mi odrasli, mislim, ljudsko biće, kao i svaki životinja, uči više od imitacija, da kažemo, mm-hmm, od primjera, nego od reči. I recimo, dete će pre da da radi što, da prati što roditelji rade, nego ono što čuje i ono što kaže. Roditelji kaže nemati ovo da raditi, ali oni vide da roditelji radi nešto, ne baš isto, ali nešto slično, i oni će tako, jer su moje deca, naše deca su vrlo radne, ali oni su odrasli jedna vrlo radna atmosfera, su videli da, mislim, da rad je nešto vrlo važno, jako raditi nešto ili raditi nešto ozbiljno i sa koncentracijom i do kraja. I tako su oni, nismo morali da ih nateremo, da učimo i tako dalje, zato što oni su odrasli, vidiš da rad je nešto, osnovni deo života. Ali ako dete odrasti u porodici gdje, recimo, majke je stalno na bolovanje, pa otac, šta znam, ostane kasno u kafane, šta znam, i tako dalje, onda kako dete i roditelj stalno, ajde, u školi morate da radite, morate da robite petice,
oni su u konfuziji, mislim, oni vidi da oni mora nešto da radi, ali vidi da odrasli nešto drugo radi. I oni su u konfuziji, onda nije ni čudo da su deca. Ja mislim da ako mi kritikujemo deca, moramo prvo da gledamo sebe. Zato što, ja mislim da, ako dete je loše vas pitan, koji vas pita to dete? Nije sam vas pitan, nego mi smo vas pitali, znači mi smo krivi. Ja mislim, naša generacija, ako je mlada generacija, je nešto loše, onda samo mi smo krivi. Opet dođemo do toga da su roditelji krivi. Da. A mislim, ne uvijek roditelji, može da bude učitelji, može da bude profesor u škole, može da bude bilo, ali ako je mlada generacija loša, to je stara generacija odgovorna za to. Ja, odgovoran za to, ne ove mlade. I ne može da kritikujete, pa ako su mislim, ljudi kritikuju mlade, ljudi kao, ja, on je toliko loši vas pitan. Mislim, moje djece su tako loši vaš pitanje, mislim da je stvarno samo kritika. To je već katastrofa. Ja mislim, ako treba poruka za djecu, kažem, samo pronađite sebi, nemoj da prestane da imitirati nas, zato što više postate isti kao i mi, vi niste zadovoljeni sa nama sada, onda budite drugačiji. Ali problem, ja pitam djecu, da mislim, da li, mislim, razgovaramo o njihovim problema, mislim, kako se ne slaže sa, ne znam, roditeljem ili odrasle, a kažem, evo, kad vi imate djecu, kako će vi biti? Kože, verovatno ja ću biti isto. I to, nažalost, jeste situacija. Da mladi ljudi imaju nešto novo, oni imaju fantastične nove ideje. Mislim, i da jedna generacija mladi ljudi može da ostane tako i da osvoji svet i da postane sutrašnji političari i vođe i tako dalje, onda svet može da promeni. Ali, nažalost, mi ih ubedimo da najbolje da bude kao i mi. I tako će biti do veka. Jel imate ideju kako bi to moglo da se promeni? Ne može nikako na globalnom nivou, ali možda pojedinačno, svako od nas. Ja mislim da jeste svako od nas. Znači, ja smatram da svaki roditelj, njihov glavni posao ne da trenira deca da bude dobro ove članovi društva, nego da pomogne deca da pronađe sebe. Da ne postane imitacija današnje ove generacije, nego ima djecu koja to radi. Mislim, imam djecu koji su dosta u rukama roditelja, ali ima djecu koja zadrže sebi i pronađe sebi i svoje mogućnosti i svoje talente. Ono što je zaista njihovo. Da. Ili ima nešto što vas ja nisam, sigurno ima, ali ili ima nešto čega se sjećate ili što vam prvo pada na pamet, što vas ja uopšte nisam pitala, a što biste vi hteli da kažete slušalcima Beograda 202? Bolje kad postoje pitanje. Nešto, kad mislim na sebe i zašto sam ja kako jesam, mislim ja se vraćam na svoje rano detinjstvo. Ja sam stvarno imao sreće da ja sam se rodio na farmi, otac je bio farmer, znači ja sam se rodio u prirodi. I kao malo dete, ja sam šetao po veliku baštu, po poljama i tako dalje. Znači ja sam bio okružen kao dete zelenilo, cveće, ptice, životinje. I to je mnogo uticilo na moj, mislim, taj prvo 5 godina kako sam odrastao, to je, mislim, neko ko se rodi i odrastao u gradu, mislim, jedan grad sa saobraćaj, tako kad idu u šetnje, samo, mislim, ta dete ne može budi, ta dete ne može budi isto kao neko koje da, sasvim drugačije su. I druga stvar, ja sam, kad sam imao nepuno 8 godina, a ja sam otišao u internat. I bio sam u internatu do 13. godine.
I to, mislim, ljudi smatri, ja, kako može da šaljete dete od nepuno 8 godina, bez roditelja. Ali to je toliko uticilo. Mislim, nije bilo, to je bilo teško, naravno, na početku, naravno, na početku. Ali sad kad gledam, ja sam u 8 godina sam shvatio da ja mogu, ne zavisim 100% od roditelja. Je tamo u toj, ja sam bio vaspitan da mislim za sebe, da pravim odluku, da ne stalno neko mi kaže šta da radim. I ja sam tako 5 godina, ja sam naučio da mislim za sebe, da pravim odluku za sebe, da shvatim da ja sam, moj život je u mojim rukama i zavisi od moje odluke, i ne da pitam ja šta sad da radim. I to je jeste bilo teško i možda ima neke negativne stvari ostalo, ja ne znam, ali ja smatram da to je ima veliko pozitivno utjecaj na dalje. Mislim, verovatno da nisam išao tamo, moj život ne bi bilo tako bogat kao što je bilo. Mogu samo da vam se zahvalim na kraju ove emisije. Bilo mi drago što ste bili. Nadam se da su slušalci imali dovoljno vremena i pažnje da čuju sve one poruke koje su išle ispod onoga što ste govorili. Jednostavno onako usput ste to sve ispričali. Delovalo je kao prepričavanje, ali ja sam čula opet neke zanimljive reči, počeo od onoga da treba decu pustiti da sami odlučuju o svom životu pa nadalje. Nadam se da će biti još prilike i da gledamo vaše emisije i da gledamo i pratimo ono što uradite, ne samo ove knjige. Moje emisije više nema, mislim, ali već ove 20, skoro 20 godina ne radim za televiziju. Pa, a da budem iskren, ja sam nešto načula da će biti nekih repriza, pa mislila sam pre svega na to, ali možemo da pratimo. Može riza, Neven je na DVD, mislim to može da se, svako može da gleda Neven, ima DVD, ako vaša ugledna kuća, nacionalna televizija su napravile DVD i ja ne dobijem ništa od autora i ne dobijem ništa od toga, to je popuno divlje, mislim, nacionalna televizija izgleda su najveći pirati u ove zemlje, ali mene je milo da da deca mogu da gledaju Neven, mislim, pošto to je u stvari se proda na internet, mislim, deca u celom svetu, srpska deca mogu da gledaju Neven i u Kanadi i u Australiji, i znači to je pozitivna stvar, to što ja ne dobijem ništa od toga, to je jedan loša strana ove zemlje, loša, ali ipak strana ove zemlje. Hvala vam. Gost današnjeg leksikona je bio gospodin Timothy John Byford, režiser, scenarista, ne znam kako bih sve mogla da vas pod koje sve zanimanja stavim. Ne, samo da kaži ljubitelj deci, tako sam i i mi smo spomenuli na početku Radost Evrope, i to Radost Evrope je nedelja kad evropska deca dolazi u Beograd, mislim to je jedna velika stvar, mislim mlada Evropa dolazi u Beograd i to je jedna velika, ja sam imam velike čast da budem uključen u svet. Još jednom hvala gospodinu ljubitelju dece Timothy John Byfordu. Hvala i vama. Nena, i hvala i svim decima ove svete. I svoji deci ovog sveta, to je neko ko se setio dece, naravno.